Pomaže Bog svima. Obraćamo vam se na ovaj način s obzirom da ćemo večeras predstaviti rakije manastira Krke. Manastir Krka je poznat kao duhovna svetinja koja je verovatno najznačajnija u krajini koja okuplja srpski narod. To je naš čuveni manastir iz 14. veka, osnovan još davne 1350. godine od strane srpske princeze Jelene Nemanjić, sestre cara Dušana. Prosto, to je priča koja traje toliko vekova, istoriju je proživala kao i srpski narod sa turbulencijama, prosto sve što je moglo da snađe manastir i dobro i loše, a nažalost prečesto loše je snašlo, ali eto, Bog je veliki, svetinja ta se uvek iz pepela rađala, opet vaskrsavala, kao i naš narod, i eto i dan danas je duhovno središte i mesto okupljanja i sabora srpskog naroda u krajini. Manastir, inače, Krka, posvećen Svetom arhanđelu Mihajlu, pripada eparhiji dalmatinskoj, odnosno, da kažemo, od skoro je mitropolija dalmatinska. 3 rakije su, da kažem, u njihovom portfoliju. Sve je počelo još 2019. godine, malo ozbiljnije, sa blagoslovom igumana i sadašnjeg vladike mitropolita Nikodima Kosovića, koji je između ostalog i ispekao, proizveo prve rakije u manastiru, konkretno ove bele loze, tako da to je jedna veoma lepa priča koja je, da kažemo, od 2019. dobila taj neki svoj zagon sa obnavljanjem destilerije, sa ozbiljnim ulaganjem, gde između ostalog su proširili manastirsko imanje, posadili nove vinograde i posadili nove maslinjake, tako da to isto u okviru destilerije funkcioniše. Tako da je jedna onako veoma lepa manastirska ekonomija koja pokuša da bude samoodrživa, pa eto, mi želimo na ovaj način da kažemo da damo našu podršku. Pa jeste, koliko možemo da damo naš doprinos celoj toj priči, i drago nam je da nešto postoji ovako ozbiljno, na ozbiljnom nivou u srpskom manastiru, pogotovo u takvom kraju, tako da ponosni smo što imamo tu čast da predstavimo rakije manastira Krka. Pa da krenemo odmah onda od starta, da ne zadržavamo, što kažeš, jako lepo uvod, značajan, i svako bi trebao da zna, i kogod se nađe, koji u mogućnosti nađe se u tim krajevima, da obavezno obiđe, tako je. Prva rakija koju ćemo probati je njihova loza. Znači, poznat je taj kraj da ljudi vole da piju lozu u tim krajevima, prosto i ona je rađala... Generalno Primorje je poznato po lozama. Oni imaju inače 2 hektara pod lozom, pod grožđem, mislim da, konkretno sorte koje su u njihovom vinogradu su debit, grenaš i plavina. Znači, to su dosta ljudi vjerojatno prvi put i čulo za te sorte, i jednostavno to je ono specifično nešto što zato je zanimljivo probati, jer jednostavno ne mogu da se nađu svaki dan, nisu lako dostupne. Koliko drugačije je bilo čega. Da, apsolutno. Upravo to je ta sortnost, znači nisu klasične muskatne sorte na koje smo sad nešto... Tako je, gde negde sad zamah taj kad je razvitak loze sada u pitanju, navikli smo svi da se ide na muskat Hamburg. Pre toga negde loza je bila oličenje, vranac ili tako neke jače sorte, i ovo je definitivno drugačije, apsolutno od svega što smo navikli, ali isto tako nešto što bih mogao da pijem bez problema. Ono što smo ostali dužnu informaciju, koliko je ovo alkoholne čine? Sve njihove rakije su na 40%. Sve su na 40%, dobro. Da, tako da, i isto da odmah kažemo i cene, sve ove rakije, sve 3 koje ćemo probati, njihova cena je, da kažemo, oko 3000 dinara, znači oko 25 evra. Pošto
uglavnom one mogu da se nabave, znači, konkretno u manastiru i isto preporuka, kada su razni crkveni sajmovi, kada je sajam knjiga, da eparhija uvek ima svoj štand, tako da to vam je prilika gde možete da i probate ove rakije, da ih nabavite i do razgovoru sa monasima, pogotovo s oca Kirijakom, on je često tu domaćin, zna da predstavi i u ostalom imaju vrhunska vina, tako da onako jedna lepa priča koja, eto, ne svakidašnja je, da je u principu da se u nekom manastiru radi na ovako ozbiljnom nivou. Upravo to, i zašto sam te pitao za volumni procenat alkohola, iz razloga što navikli smo uvek da su loze te koje idu na višem procentu alkohola, ovde na 40, čak i do 50. Tako je, ovde na 40, da se razumem, znači alkohol na nosu nije prisutan, ali šta je zanimljivo, kada god sam probao loze koje su na nižem procentu alkohola, bile su, uslovno rečeno, prazne. A ovde je punoća ukusa totalno nešto drugačije. Verovatno je to i do sortnosti same, što kažeš da se srećemo opet sa nečim što je nesvakidašnje, ali definitivno punoća, trajanje, što kaže ti si i vodu uzeo, još jedan gutlja i to, ja sam dalje na onom prvom i dalje ima trajanje u ustima, iako je na 40%, da negde ono, što kaže, nisam očekivao da je moguće na tom procentu alkohola da loza da zadrži takvu snagu, što kaže, probavali smo svašta nešto i gde god bi bila negde ispod 43, to bi već brzo nestalo. Bukvalno, kao odnešeno, ali ovo mi je stvarno... Da, sjajno, sjajno. Ono što bi moja možda preporuka bila, možda da bude za nijansu rasklađena. Da, to definitivno. Mi sad ovde, da kažem, sve konzumiramo iz prostog razloga na sobnoj temperaturi, nikako hlađenje, ništa, iz razloga što, kaže, kad se ohladi rakija, može da se sakrije tu i neka mana i to, mi ne želimo, znači hoćemo da probamo u pravom, ali ovo za pun užitak konzumacije... To što sad kreće toplije vreme... Tako je, tako da bi to moglo onda, što kaže, nebitno, i da je zima, moglo bi da bude ona... Može. Za nijansu, što kaže da bi bilo lepše uživanje, ali nećete pogrešiti apsolutno ni sa ovako, da kažem, na sobnoj temperaturi. Ja sam mislim da te budem izuzetno zadovoljan sa ovim. Malo ću dati jednu kritiku, ne manastiru Krki, nego nailazili smo na dosta rakija koje su negde potpisane kao manastirske, a koje nisu bile zadovoljavajući kvaliteta. I onda sam negde ja iskreno bio malo skeptičan. Negde čovjek očekuje kad kažeš manastirska rakija bi to trebalo bude dobro i onda 2-3 puta se opečeš i onda sam onako bio malo rezervisan. Međutim, s ovim sam ovo menja, ovo definitivno menja koncept, menja sve. Definitivno. Mislim, to je ono što i smatram da manastirski proizvod mora da bude... Mora da bude vrhunski, apsolutno. I što kaže, eto, još jedan apel i za ostale. Mislim, ili imamo neke manastire za koje neko radi uslužno. I obično smo tu gde je uslužno nailazili na te neke malo, da kažem... A ovdje ipak gde je od početka do kraja... Tako je, stoje iza njih, stvarno nema greške. Sve je jasno. Druga rakija koju ćemo probati večeras je nešto malo drugačije. Ovo je njihova travarica loza Mediteranea. Travarica od mediteranskog samoniklog bilja, znači tu su u pitanju žalfija, ruzmarin, komorač, divlja menta, sigurno, možda imaš neke, ali ove 4 sigurno. I znači rađen je macerat u destilat grožđa od sorte Grenache, znači od ove da kažemo... Čisto, znači monodestilat je, nije, znači nije ovac, za nju koriš neko posebno. Da, tačno tako. Izuzetno zanimljiva aroma. Na nosu, znači... Kako se smenjuju. Upravo to. Ali miris je meni fascinantan. Ali to je upravo vjerojatno zato što su samo 4 trave unutra. I tačno možda ih osjetiš. I možeš da osjetiš svaku ponaosob, možeš da prepoznaš. Obično ono kad je veći broj trava, u dilemi si, da li je ovo, da li je ono, ali ovo sa ove 4, po meni, jedna od ozbiljnijih travarica. Zanimljiva, ovo pogotovo Mediteraneo, odmah negde te asocira na more i na neku letnju opciju. To je to. Osjeća se ta slanoća mora.
Mnogo zanimljivo na mirisu. Ne, pa kažem ti odmah, to bi bio prvi utisak. Mislim, onako, baš me fasciniralo. Generalno, travarice nisu, da kažemo, nešto što se pije svaki dan, dosta ljudi i nema naviku da je piviš ih onako koristi kao lekovite svrhe, piješ ih samo tako ti nešto fali, ali ovo definitivno menja malo taj pristup. Ja bih napomenuo jednu stvar, to je barem ono, kažem, opet ja uvek u svakom videu se ograničavam da sve ovo što pričam, barem ja, je moja lična impresija, isto tako i kolega Neđić, da je to naše mišljenje. Za ovako neku travaricu, jako je bitno da imate adekvatnu čašu. Znači, ovo probati iz neke čaše koja nije namenjena za degustaciju, sigurno ne biste imali ovakvu impresiju. Ne biste ostavili ništa. Znači, pričamo, ako uzmete ono što je navikao naš narod iz nekog šota da pije, znači, bilo bi šta ovi pričaju, ovo nema veze sa životom, ali definitivno ljudi iz adekvatne čaše, ovako bogatstvo, miris, znači da vi bukvalno svaku biljku osetite da je tu prisutna koja je deklarisana. Tačno tako. Tako da, što se mene tiče, ovo je odlično. I sad opet, kad uzmemo cenu, da je to 3000 dinara, ako ništa drugo, podržite... Mislim, tako pomožete manastiru, da on opstane u teškoj situaciji, na teškom mestu gde je pitava, ali mislim, pritom dobijete vrhunski proizvod. Nije to ono samo kao... Ali ne samo to, dobit ćete nešto totalno drugačije, nešto što ne postoji, što nije, mislim, na tržištu postoji dosta travarica, raznih, ali ovako da su samo 4 trave i da je ovako svaka ponaosob može da se prepozna. Što kaže, ovde ne treba niko da vam kaže šta je sastav, siguran sam da ćete sve 4 sami prepoznati. Čak publika iza kamere, vidim da reaguje onako, poprilično pozitivno. To i nama znak da očigledno da se slažemo, prosto, jer kad je više ljudi tu, ajde, možda smo mi malo subjektivni, mislim, ja sam slab na svaki srpski manastir, generalno, ali, mislim, ovde stvarno nema šta. I što kaže, volio bih, što kaže, zaista u komentaru da čujem mišljenje ljudi koji su imali priliku da probaju. Ali opet, kažem, ponovit ću se još jednom, uzet ću malo vremena. Kad probavate ovakve rakije, obavezno ljudi, vodite računa o čaši. Piti iz nekih čaša koje nisu adekvatne, nećete doživeti ovakav utisak, ovakvu impresiju. Znači, za vas će to biti jedna obična dnevna rakija i onda će biti, probao sam ja to, nije to. Probajte, što kaže, iz čaše malo šire, dajte joj prostora da prodiše, dobit ćete, verujte mi, isplatit će se više nego dvostruko. Da mi pređemo na sledeću, kolega, ja ću malo asistirati sad vama. Da utrujemo. Ćemo da prvo predstavimo šta nam je sad. Pa da, ovo je takođe travarica, ona je baš deklarisana kao loza travarica. Ovde u pitanju travarica od samoniklog bilja, znači ovde su 24 različite vrste bilja i aromatičnih trava, korišćena isto maceracija, samo što ovaj put nije konkretno samo u monodestilatu granaša kao Mediteranea, ovde je znači verovatno ova što kaže kupača, samo u njoj dodatno. Tačno tako. Da, tako da je to podataka nekih novih, ajde sad što kaže, imao sam ozbiljnu impresiju sa prvom travaricom i imao sam i sa lozom, aj sad da vidimo što kažeš. Pošto sam dao malo i kritiku na ove sa velikim brojem bilja, sad sam onako, znaš, u strahu, šta da radim, da probam, da ne probam, šta ću da dobijem od toga. Mislim da će ti ovde miris mnogo toga reći, šta možda očekuješ. Jedan lep sklad. Nije ono kao, znaš, pio sam neke travarice koje, ljudi kao po 40 nešto trava, ne znam, ljudi da nabroje te trave. Nije poenta samo količinu, da to ima sklad, da vidiš, upravo to što kažeš sklad, specifičan miris, prelep miris, ne bi sad ovde, kao što sam mogo svaku ponaosob da prepoznam, ovde ne bi mogo, ali mislim nije ni realno, 24 trave kad se spoji što kaže, aj nek neko mi kaže u Pelinkovcu ili u Jegeru koje trave imaju. Znaš, tako da, ali je zaista napravljena kombinacija trava koja daje tako izuzetno dobar miris. Hajde probaj, zanima me tvoje mišljenje.
onome što se u nekcima osjeti. Fasciniran sam sa mirisom. Miris je perfektan. Ma ne, i ukus je... Sjajno. I Sjajno. potpuno se drugačije. Znači, ono što mi se ovde sviđa, znači, bela, bezbojna loza, znači, ima svoj, znači, neki stil, karakter, prosto tako paža, te 3 sorte sa kojima se rećeš svaki dan, da mu nešto svoje. Ovde su ove mediteranske, znači, da kažemo, biljke, dok ovde ove trave, znači, opet potpuno te baci neku drugu stranu. Ne, vidi, nema što kažeš, totalno apsolutno se to fenomenalno rekao, dve apsolutno različite stvari. Tako jedno, što kažeš, usklađeno sam su, dok na ukusu već mogu da prepoznam određene trave. Sigurno 5 trava do 6 mogu da prepoznam na ukusu. Sigurno. Koje me asociraju, znači da ima tu, ali ne bi što kažeš, sve nema teorije da bi to mogao, ali što je najbitnije, ni one nisu agresivne. Znači ne postoji ta neka agresivnost na ukusu, nego skladnost, harmonija njih zajedno. Znači dale su, neke su možda, do duše nisu ni sve trave iste aromatike, istog mirisa, bilo čega. Ove su možda malo jače, agresivnije, ali opet imaju lepu harmoniju, skladnost. Sigurno, pa to je, mislim, prvo, veoma hrabra odluka da ti u tom kraju, da su ljudi generalno navikli da piju rakije sa većim procentom alkohola, da ti ponudiš sve svoje rakije na 40 stepeni. Ma meni je fascinantno, ali nebitno, ti kad daš čoveku i ne kažeš mu koji je procenat alkohola, ja ovde iskreno, to je bilo samo kod prvi, odmah postavio pitanje koji je procenat alkohola, iz razloga što nisam mogao na ukusu da budem, da bi dopreo uopšte ono kao da to ima samo 40%, samo zbog punoće, ne zbog agresije, alkohola ili bilo čega, nego zbog nekog iskustva ranijeg, gde je ono efekat kao, znaš, ako je ispod 43, prazno je. Ali ovde zaista punoće ukusa, zaista raskoš. Ne, šta će još malo morati. Pa, verujem. I mislim da ću onako da ubrzam da se završi ova emisija upravo, jer mislim da bih voleo malo da se vratim i na prethodnu, a i posle svega ponovo da probam još jedno. Sigurno, ovo onako baš delikates, onako jedno lepo je i drago mi je, nadam se da ćemo s ovim motivisati nekog da, ko možda nije razmišljao poseti Dalmatinskom Kosovu, čuvenom, manastir Kistanje se inače nalazi između Knina i Šibenika, tako da mnogo ljudima je često najbitnija pažnja, znači da ih neko poseti, da ih vidi. Tamo dosta naših ljudi živi, bore se u teškim uslovima, to je generalno surov kraj, po prirodi samoj, a kamoli još okruženje, tako da dajte podršku tim ljudima tako što ćete ih obići, tako što ćete se pomoliti u našoj velikoj svetinji, mislim šta drugo. Ja ću tebi da se zahvalim na tvom predlogu i tvojoj ideji da danas radimo ovu temu. Hvala ti što si mi priredio ovako jedno lepo iznenađenje i zadovoljstvo da probam jedno ovako bogatstvo. Ja bih to da se zahvalim našem mitropolitu Nikodimu, koji nam je ove rakije poslao, koji je video naš rad i prosto teo da ga podrži sa te strane, jer očigledno veruje u svoj proizvod i sa razlogom, tako da eto, potrudite se dođete do svojih primjera kao i boca, sigurno nećete vredi imati u kolekciji, vredi imati. Slava Bogu, živela rakija.